ništima s YouTubeom. Znači, ono, bio sam stvarno pristajan i to zato sad mogu pisati, fucking jebeno je sve jedno, kužiš. Jer nema nikakvog veze. Bilo bi pristan ili ne, YouTube ako kaže, hej, znaš šta Zoomče? I jebi se ti. I jebi se, nek se jebe i tvoj kanal. Rika, dobro. Okej, svi ćemo se jebat onda. Tako da, to se dogodilo. Zoomčete obrisan kanal jer je bio hakiran od nekog glupog Rusa. Baš glasno, čekaj. Ne znam što da vam kažem, eto, to se dogodilo. Ja ne mislim pokretat novu YouTube karijeru i ono je već bilo na izdisaju, ono 10 godina star kanal. Stvarno, onak, nemojte, ja sam 100 puta rekao, ako se mislite baviti YouTube, mislite da to neki, ono, dobar život, Jesus, nemoj, gdje budi normalan, idi bolje čupati korovi, zarađivat pare, tako i više ćeš se zabaviti, imat ćeš tijelo i još manje će se živcirati, kani se YouTube-a. Tako da, to je to. Mislim, ja nisam ni snimao jer sam se posvetio više onako sam profesionalnom životu, dizajnu i svim tim stvarima. Tako da me iskreno nije ni... Statistics, aj može. Nije me onak tako jako pogodilo, kojiš ja sad rasturam dizajn, to što radim. I drago mi je što ga rasturam. Mislim, rasturam u pozitivnom smislu. A ovaj svijet što vidite, ne znam šta vam kažem, to igramo djevojka i ja, mislim ja više igram, ona kad stigne igrati ona se isto bavi, jel, sa dizajnom, ona je isto dizajnerica, tako da ima posla, uređuje si portfolio, idemo zajedno na predavanja iz frontenda, učimo i nove stvari, baš onak educiramo i radimo na sebi i na našim poslovnim skillovima, tako da nekad igramo ovo, nekad igramo neku društvenu igru, ja mislim da čak ja više ovo igram. A mi mislim 100% više igram, ja to nekad upalim, pošto na mom kompjuteru ona treba server jel da igra preko mene. Ali da, i ona isto tu gradila, ima svoje prstiće u ovome. I tak, zezamo se, glupiramo se vamo i dobro nam je. Ti još uvijek hoćeš trade? Majke ti. A ovo je inače Better Minecraft modpack. Na 13. verziji za Fabrik, zadnja verzija je update, i stvarno mi je zabavan, baš je onak vanilast, otkačen je, zabavan je, ima svega i svačega, ima baš ono korisni stvari i ono sviđa mi se baš. Ona baš nije neki igrač Minecrafta, igrala je prije 10 godina praktički, tako da učim nove stvari, zajedno učimo, gradila je most i tako to, tako da mi je i zabavno i smiješno i svašta. Power 2. Nije loš. Nisi loš, čiko. Mislim, to nemam više šta reći. Opa, vidi ovog lika. Pipe. Kakav boži pipe. Da ima to. Efficiency 1. Jel' to dijamantno? 9 emeralda. Nije loš. To još ima tu. Ovo je podzemno selo neko. Hej. I flower pot, opa to je dobro. Ti su dobar. A inače, da, radim dizajn, imate na Instagramu moji stvari, ako sjetim stavit ću opis, ali Zoom podvlaka vam je moj Instagram. Napravio sam svoju web stranicu iz nule, to mi je bilo baš show, ima i HTML-a i CSS i JavaScripta i dizajn sam si napravio kakav želim i baš sam ponosan na nju. Mislim još gotova, bit će gotova, stavit ću ja to na Instagram, tamo sam sad trenutno najaktivniji, Facebook mi je onak, ne sviđa mi se, neću Facebook. Tako da ako me želite kontaktirati, doći do mene na Instaću, pošaljem ljudi tu i tamo poruku pa odgovorim, sorry ako sam nekom zaporio odgovoriti, čisto se poraje sam i to je to. Nije da sam sad ja tu neki umišljen koji ja neću odgovoriti, ja zaboravio sam. Dogodi se. Dobro, tu nema ništa, ok, možemo natrag. I da, ništa, onak, mogu vam eto, kad već pričam ispričati da prvo je prošli tjedan i djevojka dobila koronu, pa je bila u izolaciji, oboje smo bili u izolaciji, jel, meni nije bilo dobro, ja sam se prehladio, testirao sam se, bio sam negativan i onda par dana kasnije sam ja dobio koronu, pa mi je bilo još lošije.
Pa smo bili u izolaciji zbog mene. I evo sad kraj, ovaj vikend nam ističe sve te izolacije. Sam ja rekao izolacije? Da, izolacije, jel? Tako da moći ćemo van među ljude, nismo se s nikim družio se međusobno, nije nam jaka korona, ali isto onak pit u kući, tipa neki dan nam je ponestalo fucking WC papira, pa smo morali od Konzuma naručiti da nam dostave WC papiri i te neke potrebštine i gluposti, no fali nam vanjski svijet. I to onak, te korona stvari. Ali okej, šta je tu je, jel? To je korona, to je normalno i idemo dalje. Jak se svi imaju koronu. Ništa, jel, neću vam stvarno više dužiti, to je čisto informativni video da vidite šta se događa, gdje sam, šta sam. Ako vidite video, slobodno šerajte okolo. I mogu vam reći da bez... slušajte ovu glupost još, evo još samo ovu glupost pa ću vas pustiti. Znači, ovo je bilo apsurdno. Znači, okej, obrisali su oni meni... imam ja ugljena. Obrisali su meni YouTube kanal i rekao, ajde ore šta sad preživit ću. Ja sam zaboravio na jednu ključnu stvar, znači... ja sam na svom kanalu, iako nisam uploada, ja sam ga koristio za pretplat. Znači, gledao sam neke tech kanale, onak tehnologije. I neke onak board game kanale, pa čak i par Minecraftera još uvijek pratim, ne puno, ali par. Na oni koji su ostali zabavni i onak... no, fuck, sad više nemam pristup njima. Kuš, ne mogu ni doći vidjeti koji su to bili koje sam pratio. Pa sam morao posjećati, pa sam bio izgubljen. Kuš, na ovom kanalu sve što sad vidite sam dodao par ljudi. Još uvijek tražim onak ljude koje sam pratio. Rekao, ja sam pratio njega, joj da i njega sam pratio, joj da i njega. Onak, baš sam bio izgubljen, rekao, o boži, kako ću saznat o stvarima sada. I sad, slušate što najveća glupost, znači ovo nisam znao da tako funkcionira i ne sviđa mi se što tako funkcionira. Znači, vaš Android je ulogiran na Google account, jel, preko Google emaila. To znate, jel, kad se instalirate. I to je super pogodno, super lagano za koristiti, super cool. Ali zamislite da blokiraju YouTube na tom vašem Google emailu. U banani ste. A znate zašto banani? Zato što vam je sve povezano s tim emailom osim YouTube-a. Ja ne mogu Android sad prebaciti na drugi email jer mi je sve na ovom emailu. Tako da ja sad praktički biram da mobitelu nemam pristup YouTube-u. Jer je retariran, znači ne mogu dodati dva emaila za YouTube na Androidu, nego samo jedan. Na YouTube-u, znači na mobitelu uopće nemam pristup svom ovome, akauntu. Malo sam ja uredio da to iza pristojno, nije ništa specijalno. Tako da na mobitel sam ja još uvijek izgubljen. Tamo nemam YouTube. Mislim, imam ja YouTube, mogu gledati, ali mogu gledati bez akaunta, tako da... cool. Ali okej, na desktopu mogu gledati, a YouTube je sad već naučio, znate kako YouTube ima te algoritme. Naučio je koje kanale pratim, pa mi onak čak i predlaže dobre kanale, one koje pratim. Nije tako strašno. Ali eto, to je baš ono glupost. Ništa, kažem, slobodno, ne znam, nemojte šerati ovo da bi rastao kanal, nego šerajte ako misli da nekoga zanima šta je bilo sa Zoomchatom, šta je s njegovim kanalom, slobodno šerajte, tweetajte, instagramišite i sve te pizdarije gluposti, čisto da ljudi saznaju, da kažem sebično, da me manje pitaju o tome, jer ono, dogodilo se da YouTube se YouTubiše. I to je to, ljudi. Ajde, budite mi dobro, budite mi veseli, budite mi chill. Ja ću vjerojatno na ovaj kanal zapravo uploadati one svoje gluposti video. Svoje gluposti video. Poput ono felt silly, might delete again. Treći nastavak, zapravo mogu bi ove stare upload. Baš su glupovi bezvezni, da ono, obožavam ih. Ili ono sa oblatna Marija uploada, to je komedija stalno kad to ljudi vide. Šta ti imaš u ruci? Zašto ti imaš u ruci? Tamo kad ljudi to vide kaže ovaj kuhar, ovaj baja kuhar. Te stvari, vratit natrag. Hello. Ali da, to je to. Nautilus Shella. Ljudi, ajde, čao, bog, evo čak ću mi mahnuti. Mah. Šta imam backpacku? Ništa. Mah i ono, budite mi zdravi, čili, čuvajte se korone. Ako ste se cijepili, mislim da neće biti strašno, sve nas se čuvajte. Ajde, pa.